crni nag. Stigo me, ali je 40. Stigo me, neke mi je. Ja ću sada, da prvo da ti kažem jedna vežba. U šum. Se dade. Idi u šum kad ide na arku, da to niko ne sme prosiće, pa ste se mi kuki. Ma nije to. Nije, ima ruku. Ja ću biti ko... Mo, kako nećeš, ja sam učinio. Prebiltovan. On je mnogo sladak bio, sad si prebiltovan. Majdor, veći mu je biceps od glave. Tako i treba. Ma daj, ne. Ti si skupe. Ti si prirodno zgodan, još si malo odradio to, taj torzo da imaš. Ovako treba da igla muškarica kako ti izlaš. A još 20 kilo da je sad radim onako. Preš. Gledam iz oci i ovaj Nemerin, onaj Aleksa i oni, isto u sofa zonu. Kaže iz oca, ne ide. Thank you.
dobar dan. Šta će mi redi, moram? Koliko na kontrola ima nakad na škoki? Tu se čačka u... Sljedeća stanica, next station, Rifaj.